izuzetno veseo tabloid. Sad hoću svadbu, da traje cele noći. Šta smemo, šta ne smemo da sviramo? Smete sve da svirate, samo ne smete loše. Ne mešam se puno, nemam taj tu vrstu prefinjenosti kad je kuhinja u pitanju i samo sam onako podršan. Nešto, ja vidim da ste vi gadno krenuli da tamburašima svirate. Na primjer, ova pesma sa legendama mi je kopisana za Novi Sad i Vojvodinu. Jel da? Meni je čast i ponos, posebno što nosim uniformu žandarmerije. Nedelja u 14 na RTV u 1.